iako je danas državni praznik i mnogi ne rade, radnici angažovani na izgradnji novog krila Doma zdravlja uveliko rade. Zašto smo danas ovde? Da zamolimo sve vas koji dolazite u Dom zdravlja, posebno na ovaj deo opšte prakse, da poštujete pravila kuda je bezbedno da dolazite. Već duže vreme ulaz iz ulice Vojvode Mišića je zatvoren, međutim ono što je primećeno u večernjim satima kada radnici nisu tu, da građani koji bi do opšte pomeraju ograde i žele da nađu neki preči put. Takođe, još jedan potez gde je primećeno da građani ne poštuju kuda bi trebalo da se kreću jeste ovaj od patronažne službe ka opštoj praksi i opšte ka službama koje se nalaze u ovom delu zgrade. Znači, još jedno molimo vas radi vaše bezbednosti u večernjim satima, posebno vodite računa kuda se krećete, vodite računa kuda su postavljene zaštite ograde i nemojte nikako pokušavati da prolazite tuda gde to nije propisano.